Dobar dan, ja sam Dimitrije Stepanović sa kanala Glas Mladih. Moj današnji gost je Dragoljub Bakić, arhitekt. Pozdrav, gospodine Bakiću. Zdravo, Dimitrije. Pa, teo bi prvo, pre nego što počnemo sa ovim temama koje su i aktuelne najviše u Beogradu, jeste da ispričate mali istorijat izgradnje Beograda od Drugog svetskog rata i da možete kažete koji gradonačelnici su najviše uradili za Beograd, da ovako Beograd izgleda kao što danas. Beograd je iz rata izašao prilično porušen, tako da prvih tih godina, prvih 10 godina nije se verovatno ništa ni gradilo. Raščišćavale su se ruševine. Onda je 1950. godine došao prvi generalurbanistički plan Beograda, koji je tada predvideo ukazom Josipa Broza Tita, predvideo je izgradnju Novog Beograda. To je bilo najvažnije u tom generalnom planu iz 50. godine. Onda su došli sledeći generalurbanistički planovi, došao je plan 72. koji je u stvari bio značajan po tome što je tada odredio kao najvažniju stvar početak izgradnje metroa i onda je formirana direkcija za metro na čelu sa arhitektom Branom Jovinom i oni su krenuli vrlo ozbiljno da to radi. Radili su 12 godina. Postavili su trase koje nisu menjene sve do pre neki dan, kad su ih ovi novi vladari Beograda promenili. Tako je to trajalo do 83. četvrte. Oni su završili, bili dobar deo vrlo ozbiljne studije metroa, tog metro sistema, koji je imao 5 linija, da bi tadašnja vlast, beogradska, vrlo slična ovoj koja je danas, znači sa jednim prilično neozbiljnim gradonačelnikom i jednim preozbiljnim podnarednikom, koji je smatrao da sve zna i da sve može, isto tako kao što se dešava i danas. To je bio Radoje Stefanović, predsjednik izvršnog saveta, to je bila gradska vlada. On je pozvao Branu Jovina, rekao da iskopa jednu veliku rupu i sve planuje posle 12 godina što su radili da zatrpaju u tu rupu. I tako se završila priča o metrovu. Da nismo imali takog podnarednika te moći u Beogradu, mi bismo danas imali svih 5 linija metrova. Jer od tada je prošlo 40 i koliko godina. Tako da, to je ta nesreća Beograda, što nikako da izađe iz te matrice da moćnici i političari odlučuju, a ne struka. Onda je došao novi generalni plan 2003. pod demokratskom vlašću i on je trebalo da važi do 21. do 2021. Međutim, pre 3 godine... To je Nenad Bogdanović, je li to? Nenad Bogdanović je došao kada je počela i ova početkom novog veka, znači kad je počela, kad je na vlast došla demokratska stranka, onda je i Beograd, i ovaj Bogdanović bio gradonačelnik. Ali ne bi ja njega toliko pominjao mnogo, ja bi pre pominjao Branka Pešića i Žiku Kovačevića. To su bili pravi gradonačelnici. Branko Pešić je ostao upamćen po mnogo čemu, ali najvažnije po autoputu i gazeli, koji je uspeo da dobije novac na saveznom nivou i da to uradi kao pod firmom neke glavne ulice kroz Beograd. U stvari to bio autoput. Za vreme Žike Kovačevića radio se Sava centar kao vrlo značajan. U to vreme pod njihovim rukovodstvom rađena je i Knez Mihajlov i ta pešačka zona i dosta je toga ostalo pozitivno i korisno od njihovog vođenja grada. Od gradonačelnika pomenuo bi još samo Đilasa, jer mislim da je on dosta stvari ostavio dobrih po Beogradu, da ne nabrajam škole i obdaništa koje je radio.
i petlje i mostove. Ima mnogo toga dobrog što je uradio i za to mu treba odati priznanje. A ovo danas šta imamo, kako se gradi Beograd, to je užasno kako se gradi. Ja bih zabranio, a da imam neku moć, zabranio bih da se u Beogradu pravi jedna nova zgrada. Nema više zidana kuća, nema više naseljavanja, nema više povećanja stanovništva, ima da se uradi infrastruktura, da bude ljudski i kanalizacija i vodovod i struja i sve da, i putevi, pre svega saobraćaj da se reši. Znači, kako da se reši? Da se reši i da se jednom prestane da se rešava saobraćaj samo u jednom nivou. Ne mogu postojeće ulice da prihvate ovakav saobraćaj. Saobraćaj Beograda mora da krene pod zemlju i nad zemlju. Beograd ima 7 brda. Beogradu saobraćajno rešenje Beograda može samo da bude tuneli. Prolazimo tunelima ispod tih brda. Naprimer, još je Brana Jovin vrlo pametno predlago da bude tunel koji će sa dna Dušanove, znači tamo gde se recimo Jevremova uliva u Tadeuše Košćušku, da se uđe u tunel, da se izađe negde ispod francuske ambasade, a da pešaci slobodno mogu da se kreću iz Knez Mihajlova neometani saobraćajem na Kalimegdan. I to bi bilo izvanredno rešenje. Takih tunela smislenih može se napravi koliko god hoćete, a mi to ne radimo. Mi radimo iscrtavanjem trasa i krećenjem po asfaltu i mislimo se rešiti saobraćaj. Kao što je Savija, kao što je Slavija primer kako ne treba raditi. Umesto da je saobraćaj sišao po zemlju ili se popeo na stubove, mi imamo sad iscrtane trase na jednom nivou, još i ono pojilo od fontane zauzelo najveći deo i imate jedan kolaps svakog trenutka. Da ne govorimo o ovome što sad rade po centru Beograda. Vi sad kroz centar ne možete da prođete brez 2 sata. Da, pa inače gradiće verovatno tunel od ekonomskog fakulteta bi se valjda ulazilo do Kneza Miloša. Taj tunel koji je kod ekonomskog fakulteta, on treba da spoji, on je davno predviđen, on je pre ne znam koliko 60 godina i počet da se probija. Tamo negde ušao je u brdo, u Terazijski greben je ušao negde u Gavrila Principa ulici i trebalo je da izađe dole negde na Dorćolu. Treba taj tunel da spoji Savsku i Dunavsko priobalje. Onda je, znači, pre tih koliko 60 godina, 70, kad su oni krenuli da to buše, uleteli su u jedno ogromno podzemno jezero, jer nije to dovoljno bilo geološki istraženo. Gore kuće koje su na toj trasi su počele da se pomeraju, počelo je celo brdo da kliza i naravno to je stopirano. Sad ta skalamerija koja je bušila ostala je tamo dolu u toj pećini, punoj vode. I evo, to stoji zabetoniran, taj ulaz, evo, stoji do dan danas. Kako će oni i šta će i kad će taj tunel da probijaju? Ja vidim da je urbanistički zavod čak dao na gradsku skupštinu idejno rešenje da se odobri projekat, a nisu uradili prethodno geologiju kako treba. Pa su čak stanari tamo na toj trasi, ljudi koji žive u tim kućama, stavili jedan amandman skupštini grada i rekli: aman zaman ljudi, nemojte da donosite odluku o projektu kada niste uradili geologiju. Prvo vidite šta je tu ispod, koje čudo se nalazi ispod, da bi uopšte odobrili projekat. I tako, kod nas je tako, s brda s dola radi, i da ne stopira sad to struka, nego moraju da stopiraju stanari. Onda možete zamislite i onda vidite ko i kako rukovodi ovim gradom. Prešao bi malo, sad ćemo na aktualne teme, pošto ste vi jedan od onih ljudi koji su, kažemo, glavno lice nekih stvari, urbanističkih stvari koje se dešavaju u Beogradu. Prvo bih počeo od same izgradnje gondole. Vi ste jedan od prvih ljudi koji su se javno usprotivili toj izgradnji. Pa šta vas je naglavno da dođete, zašto smatrate da je samo izgradnja gondole loša i da li je ona ekonomski isplativa? Pošto sam ja našao podatak da London je izgradio za olimpijske igre 2012. isto to gondolu na Temzi i gube, ja mislim, 200.000 funti mesečno. Pa da li bi realno taj gondola bila isplativa u Beogradu?
Naravno da ne bi bila isplativa. Nema računice koja pokazuje da je to isplativo. Oni prikazuju, ti zagovarači gondole, to je ta gradska uprava naša nesrećna, meni je sve vreme potpuno nejasno zašto oni istrajavaju i zašto insistiraju toliko na gradnji te gondole. To je neisplativ projekat. Oni da bi prikazali javnosti da je to ipak isplativo, za nekih 6 godina oni su smislili da će da prevoze 3000 ljudi na sat, pa to sad puta sati dnevno, pa puta dana. Oni neće moći na gondoli da imaju 3000 putnika mesečno, a kamoli na sat. Pa makar i dovodili i autobusima, kao što rade za neke druge stvari. Tako da, to je apsolutno neisplativo. Evo vam primer. Na primer, najčuvenija turistička gondola je u Rio de Janeiro i ona poznata je kao glava šećera. Ona ide na 500 metara visinu, dugačka je nešto slično, oko kilometara i pol je dugačka, jedno pola kilometra duža nego ova naša, ali ona ide iznad celog zaliva. Ona ima fantastične vizure, fantastične panorame i tada ima smisla praviti gondole. Oni prevoze 2500 putnika dnevno, a ovi hoće 3000 da prevoze na sat. Pa ko? Šta je to privlačno u toj našoj žičari? Ja ne zovem gondola, ja zovem žičara. Šta je tu privlačno? Tu nema ništa privlačno. Prvo, što je potpuno besmisleno, inženjerski i kako god, da vi penjete gondolu 40 metara visine. Jer kad uzmete kotu Save, ušća, koja je negde 73-74, verovatno, iznad mora, i uznete nadmorsku visinu gore grebena i platoa na Kalimegdanskom grebenu, ovom je Bedemu, onda ćete vidjeti, to, tamo je 105, 112, koliko li je, to je najviše 40 metara. Znači, vi penjete gondolu 40 metara. Potpuna besmislica. Onda, da biste vi sa tako male visine i tako male visinske razlike dobacili do ušća i dobacili do druge obale, vi morate da je podižete na stubove. Znači, da je podižete visinu, nije dovoljna visina koju ima Kalimegdanski bedem, nego morate da dignete još za neki 20-25 metara, da biste tamo ne bi upadali u vodu, nego da bi gondole išle preko vode na ušće. Znači, oni sada prave stubove koji su visoki 42,5 metra. Možda se zamislite, to je 14 spratova zgrada. Toliko su ogromni ti stubovi koji se gore račvaju i sve to se preslikava na bedeme. Znači, vi naružujete sliku Kalimegdanskih bedema. To je zločin. I vi sad krećete i penjete se sa tom žičarom da bi se posle spuštali. Potpuna besmislica. Prema tome, sve je to nekako čudno. I to uplaćivanje avansa tako brzo i uopšte sama pomisao da sad tamo neka skijališta treba da vam grade žičaru u sred Beograda. Koji su to turisti koji će to da koriste? Tu nema nikakvog saobraćaja. Ajde da je sad to rešava neki saobraćajni problem. Pa je ona na nekom dobrom mestu gde će da preuzme jedan deo putnika u saobraćaju, da rastereti most u Brankov ili da rastereti nešto. Ne, to je potpuna besmislica. Gondolu treba hitno zaustaviti. Da, pa ja koliko znam, bi pričali su vestima da je taj plan iz 20. godina 20. veka još. Bilo i na vestima čak. Pa ne znam, ja nemam takve podatke. Kako god da je, sada je to prava besmislica. Sad, toliko ima drugih prioriteta Beograd. Da gradnja gondole je isto, ona spada potpuno u tu grupu besmislica urbanističkih koje gradska vlast radi. To su i fontane, i jarboli, i gondole, i trgovi, i pešačke zone. To su sve besmislice koje prave štetu i otežavaju ljudima život, a da ne govorim ta gondola koliko je to štetno po samu činjenicu da smo mi, da je upravo tvrđava beogradska
i nekadašnje rimsko civilno nasilje, ceo Singidunum i ceo taj pojas, da ne govorimo o tome da su oni na spisku UNESCO-a, onom prethodnom spisku, preliminarnom spisku, da budu proglašeni za evropsku baštinu, svetsku baštinu, gde bi onda dobijali i sredstva za održavanje i sve. Jer oni, to je jedan projekat koji pokriva granice rimskog carstva, taj limes poznati, i to je jedan veliki kompleks koji uhvata kilometri i desetine kilometara uz Dunav. I ako mi to budemo uradili i to naružili i tu početnu stanicu ukopali u bedeme, oni će nas skinuti sa tog spiska. Oni su nas već stavili, Evropa Nostra nas je već predložila za crnu listu. Prema tome, mi sigurno gubimo to mesto na tom spisku UNESCO-om ako budemo tu glupost uradili. Evo, pa imali smo prejedno mesec dana milenijumske opet poplave u Beogradu. Pa kako je došlo do toga? Jel mi imamo problem sa kanalizacijom, to što je začepljeno ili nemamo, ili je problem to što je pala velika količina kiše, ili je negde to možda kombinacija jednog i drugog? Ja sam već pričao o toj temi i naravno ja smatram da nema opravdanja, gradska vlast nema opravdanja za to što je Beograd bio poplavljen. Apsolutno. Jednostavno problem u tome što se dogodilo u Beogradu je neodržavanje instalacija. Jednostavno se infrastruktura u Beogradu em je zastarela, em je neadekvatna, jer se samo zida, nove kuće, a infrastruktura stara. Jednostavno, kad vi to i ne održavate i ne čistite, vi u stvari ugrozite kišnu kanalizaciju koja ne može da primi onu vodu koja je pala. Ta vodurina jeste bila 100-godišnja voda, to je tačno, to jeste činjenica, i oni su apsolutno bili zatečeni, iako smo mi znali maltene u minut kad će da padne velika kiša. Znači, oni su mogli da se bace na čišćenje, da sve to očiste, jer šta se kod nas dešava? Dešava se da mi pravimo loše puteve i loše ulice, to krpimo nešto nikako, i onda vode i velike kiše podignu nam asfalt, isperu onu podlogu, tu sav taj šljunak i pesak nabiju u te šaktove, i ne samo u šaktove, nego i u cevi, i onda vi imate situaciju kad padnu kiše, onda imate, zašto imate ove gejzere po ulicama? Zato što su zapušene i same cevi, i sam cevni sistem. I onda ste imali u Cvijeće u ulici gejzer od 5 metara. Znači, neodržavanje infrastrukture je razlog zašto smo imali poplave. Naravno, ima i drugih razloga, ne samo taj. Imate razlog što je autoput bio potopljen, jer niste servisirali kako treba pumpe u crpnoj stanici na Novom Beogradu. Onda, zašto su nesrećnici koji žive na levoj obali Dunava, u Ovči, Borči, Kotežu, Krnjači, zašto su oni bili poplavljeni? Pa zato što nemaju ljudi kanalizaciju. Oni imaju septičke jame i imaju kanale, otvorene kanale za kišnu kanalizaciju. Te kanale niko nije čistio. Zašto nije čistio i ko je kriv baš za to naselje? Kriva je opština Palilula i oni koji upravljaju opštinom Palilula. To je moralo, inspektori svakodnevno da obilaze, da se dovedu ljudi koji će to čiste, da oni ljudi koji tamo žive, ako su uradili neke stvari koje su njihovom krivicom zapušeni kanali, da se to očisti, da se naplaćaju kazne, da se to održava, da neko to monitor, mora neki monitoring toga da bude. Kako je Šabac to rešio? Šabac ima svog kanalđiju koji obilazi, mete šešir, piše kanalđija, ima tefter, beleži, izdaje kazne. Mora da se čiste kanali ako hoćete da vas ne poplavi voda. Poplavila ih je voda, pa je voda poplavila. Pošto oni, nekad davno je tamo urađena ova fekalna kanalizacija, ali je toliko loše urađena. Urađena je u mulju, u muljovitem terenu, pa se to sleglo, pa se taj mulj ušao u te cevi i to se jednostavno potopilo u tom ulju i to je jednostavno
više nefunkcionalno. Onda su ljudi bili prinuđeni da tamo prave septičke jame. Stade ta vodurina ušla u septičke jame, isplivali su fekalije i to je užas šta se tamo dešavalo ljudima sa kućama, dvorištima i to koliko treba da prođe vremena da se to sve dezinfikuje i dovede u normalno stanje. Postojao je još pre 10 godina projekat kompletnog kanalizacionog i vodovodnog sistema uz stari Zreninski put od Pančevačkog mosta do mosta Putinovog. Nikad taj projekat nije realizovan. Zašto to nije realizovan? Nego se realizuju gluposti. Zašto se tu ne da novac, nego se daje novac na gondoli i koje kakve gluposti. Znači, da je urađeno to, čitav taj sistem infrastrukturni koji je pratio tu stranu Zreninskog puta, mi ne bismo imali tamo nikakve poplave. E to su te greške, to su te stvari koje gradska vlast ne prepoznaje. Njima održavanje infrastrukture predstavlja trošak i oni neće da to da daju novac. Drugo, to ne donosi političke poene, ne mogu da se slikaju, ne mogu da presecaju vrpce, to sve što se radi u zemlji i to pod zemljom i tako, to je sve nije njima atraktivno. Vi mislite. Molim? Vi mislite. Potvarali su Kraljevu septičku jamu. Pa dobro, oni to rade, ali nisu hteli da daju novac za to ili smatraju to troškom. Oni radije prave besmisleno mnogo kuća za stanovanje koje su prazne, jer im to donosi profit. A ovo što moraju da održavaju infrastrukturu, to njih košta i oni to neće da rade. Da, pa vi ste, i počeli ste izgradnje i kuće i da se prekomerno gradi. Za ne bi trebalo, eto, i spominjali ste da je plan metro promijenjen, da je loše napravljeno plan metro. Pa da ne postoji opasnost da, pošto nije napravljeno nikad plan podzemnih voda, da mi kad počnemo da kopamo taj metro, da može se desiti da prvom prilikom ili bude popravljen ili mi nešto otkrijemo pa opet stanemo. Ili, na primjer, počnemo gradimo te kuće i počnemo kopamo, otkrijemo podzemnu vodu, kuća propada. Jel može sve to da se desi? Jel to opasnost, na primjer? Pa, to sa propadanjem kuća je manja opasnost, jer nije to nikakav problem, to tehnika danas rešava. Možete vi u podvodnom terenu i muljovitim terenu da gradite, samo to užasno košta. Sada vi ako hoćete da pravite stambene kuće, a da vas to užasno košta, vi ih pravite, tako se pravi i Beograd na vodi. Da, preći ćemo, poslije ćemo na to. Prema tome, sve to može tehnički, ali naravno da je skupo i neisplativo. I neisplativam se da pravite stambene zgrade u takvom muljovitom terenu, naravno. Sad, Beograd je čudo šta ima Beograd u podzemlju. To još niko ne zna koliko je tu pećina, koliko tu ima jezera podzemnih, koliko ima potoka koji se spuštaju sa ovih beogradskih brda, pa na lokaciju Beograd na vodi samo tri potoka podzemna dolaze. Sa Topšidara, sa Vračara, Vračarski potok i tako. Tako da, to su podzemne vode koje moraju da se savladaju i tamo gde je takvi tereni gde su, onda naravno prilagođava se i gradnja, pa se prave manje spratnosti, pa se prave parkovi, pa se, pričat ćemo već o tom Beogradnom vodu, pretpostavljam. Da, da. Ali sa podzemljem Beograda je tako da oni, pomenuli ste metro i podzemlje, ove trase koje su nekad bile, 80 godina su iste trase dok nisu sad promenile. Iz ničega u ništa. Da. To što se sad radi, te trase nisu ispitane. Ko zna šta će na njima biti. Ali geologija ovih trasa koje su do sad bile važeće, tu je dosta poznata i tu je dosta ispitano. Međutim, ni to se ne koristi. Znači, promenili smo trase, otišli smo po obodima negde, po gudurama, od livade do livade i naravno da to tek treba godinama da se ispituje taj teren. Tako da, pričat ćemo mi malo o metrovu, nadam se. Pa da, to sam i teo kada bude sledeće pitanje. Pa evo vidimo da je plan metroa skoro pa iz ničega u ništa. Pa, mislim, dobro, ajde, mislim, shvatamo da je ovde neko hoće da se definitivno ugradi,
Ali da li to može da predstavlja sami problem Beogradu, jer će se praktično izgraditi metro koji je nefunkcionalan i samo će možda da pravi smetnje i u saobraćaju, jer posle će se i kopati i tako dalje. Da li to može predstavlja isto tako problem što se pravi nefunkcionalan metro? Prvo, ja mislim da se metro neće nikad izgraditi. To je, ja bih voleo da grešim i da me demantuju, ali mislim da se neće nikad izgraditi. To što su oni promenili trase, to je potpuno besmisleno. Rađene su analize koliko ima stanovnika i koliko ima zaposlenih na tim dvema konceptima, ta dva koncepta tih trasa, znači one koje su nekad bile i koje su svih ovih godina važile te iste trase i ovi koje su sad promenjene. Broj korisnika, bilo stanovnika, bilo oni koji dolaze tu da radi, je dvostruko veći na strani ovih starih trasa koje su prolazile kralja Aleksandra i sekle se kod Tašmajdana, kod Slavije, na Trgu Republike, na Terazijama. To su te stare trase od kojih su oni odustali. One, na tim trasama su duplo veći broj korisnika. E sad, to su genijalci koji smatraju da treba početi tamo gde nema ništa stanovnika, pa će onda polako to da... Ja mislim da metroa nikad neće biti. Ova cela sad priča koja se priča ovih dana vezano za Francuze i poseta Makronove i ostalo, ja mislim da je to apsolutno jedna predizborna priča. Metro donosi puno poena političkih. Prošli izbori za Beograd, koji su bili prošle godine, apsolutno mogu da kažem da su dobijeni na priči o metrovu. Oni su se vozili nekim autobusom na kome je pisalo metro, svi su bili presrećni, mahali su nekim odštampanim kartama, verovatno čuvaju te karte da ih iskoriste sad kad im Francuzi izgrade, i nekako ubedili te svoje glasače da ima metro, postoji metro. Tako da na toj priči o metro oni su dobili apsolutno prošlogodišnje izbore. Kad su videli da je to tako, ta prihvatljiva priča, onda je krenulo se sa metrom i pričom sa metrom, evo, pred ove izbore koji će biti verovatno u martu, aprilu iduće godine. Znači, to je samo, ja mislim, jedna predizborna priča, jer onaj ko misli ozbiljno da radi metro, a zna da mu je jedna od glavnih stanica tu na Trgu Republike, on ne bi ugovarao sa Kinezima i potpisao već ugovor o izgradnji podzemne garaže ispod Trga Republike. Valjda ta garaža treba da bude nešto poslednje što ćeš na tom mestu da gradiš. Neće ti sad da izgradiš garažu, pa pusti sutra kad budeš gradio tu metro stanicu, da to rušiš. Jer ta metro stanica će se verovatno tu, baš na Trgu Republike, graditi u jednom otvorenom iskopu. Verovatno. A pazite, tu, šta tu sad dođe kad se pravi i projektuje ta tu, na primjer, na tom mestu stanica, ona bi dole imala, znači, ove perone i šine, sama stanica, pa bi na sljedeći nivou bio vestibil, gde se kupuju karte, gde se odlazi na raznorazne perone, znači vestibil koji je iznad perona, a iznad vestibila se prave garaže. Znači, mi imamo na kraju krajeva već stare projekte, na tom mestu je nama, recimo, dubina te stanice na 21 metar. Znači, 21 metar u dubinu se kopa, pa se prvo rade šine, pa se druge i peroni, pa se radi vestibil, pa se radi na kraju garaža. A oni počinju, znači, da grade krova, pa prvo rade garažu. Zato ja vidim da od tog posla nema ništa. Čim oni rade krov pre temelja, nema od metroa ništa. Inače, fun fact, Beograd je drugi glavni grad po veličini koji nema metro. Da, ima. Zanimljiva je priča da ceo Varšavski pakt, znači Prag, Budimpešta, Bukurešt, svima njima su... Sofija, svima njima je metro izgradili Rusi. Prema tome, da su pustili, bio je jedan trenutak
kada su Rusi hteli da izgrade Beogradski metro, čini mi se, ali onda se, ne znam, ima neka priča da su se pobunile ove naše severne republike i nije se to realizovalo u Beogradu. Tako da ja mislim da je Beograd propustio sve moguće šanse što se metroa tiče. A tada, kad sam pomenuo projekat Brane Jovina, tada je bio samom doprinosom skupljeno 200 miliona dolara i sa tim je trebalo krenuti. I da smo mi tada krenuli, da nismo imali takvu tadašnju gradsku vlast koja je to sprečila, i što je najinteresantnije, u to vreme kad je sprečen metro te 83. četvrte, tada je gradonačelnik bio arhitekta, i to čuveni arhitekt. Tako da, kod nas je sve moguće. Potpuni apsurdi su u pitanju, tako da mi smo jedno čudo od grada. Pa treba da vas pitam za Pionir. Sad imamo renoviranje Pionira i vi ste se usprotivili samom planu renoviranja. Možete nešto reći malo više o tome? Pa ovi iz grada koje ja zovem urbani varvari, oni sad kidišu i na Pionir. Pionir smo, moja supruga i ja, projektovali neke 71. radili taj konkurs koji je bio između 7 velikih beogradskih kompanija, izvođačkih i projektanskih, a onda je 74. maja meseca otvoren. I nas kao autore niko pitao nije ni jednu jedinu reč, niti nam se obratio da nameravaju da renoviraju Pionir. Sad to renoviranje postoji ono gde vi popravljate parket, menjate koševe, dodajete teleskop tribine i to. Mi nemamo ništa protiv tog renoviranja. Međutim, pošto smo čuli i videli i na kraju krajeva to su ovi investitori iz grada i rekli, kako oni misle i nameravaju da povećaju broj gledalaca i da u 5000 fiksnih gledalaca na galerijima ubaci još 3000. To je apsolutno jedan zločin da se nešto tako dogodi. Prvo, za takvu stvar oni moraju nas kao autore da pitaju. To može da proizvodi nesagledive posledice. Na taj način oni mogu da ugroze gledaoce. Jer tamo su širine sedišta su upravo onakve kako se zahteva za takvu vrstu sportskih dešavanja. Tu su ti košarkaški navijači, oni maltene ne sede, njima treba više prostora, oni skaču, oni mašu bakljama, oni mašu zastavama. Tako da je to jedna nemirna publika, to nije pozorišna publika. Ne smete vi njima da smanjujete širinu sedišta, jer ćete im ugroditi bezbednost, oni će padati dole niz tribina, jer te naše tribine su dosta strme, one su pravljene po jednoj paraboli koja je izašla iz matematičke računice ovih vizura svakog reda i one su bile predviđene, cela ta galerija i ceo Pionir je bio predviđen za ledenu ploču. Znači, trebalo da se održavaju hokejaške utakmice i da jednom napravi se led. Međutim, pošto je to malo vezano sa demontažnim parketom, to je kod nas u našim uslovima bilo nemoguće sprovesti, da vi uvek svaki element drvenog poda metete uvek na isto mesto. A čim promenite mesto, onda on nema ni takvu odskočnost lopte, postaje sve problematično. Tako da ste izgradili ledenu halu. Jeste, i onda se donela odluka da se napravi poseban objekat i tako je napravljena takozvana ledena dvorana, koju smo i takođe projektovali, moja supruga i ja, 78. godine. I drugo, Pionir ima i taj svoj neverovatni huk, za koji mislim da smo i mi malo tu doprineli, a on sa tim svojim nagnutim tribinama predstavlja jedno pravo grotlo. Tako da naše košarkaške ekipe i Partizan i Zvezda jako vole tu da igraju, zato što im je publika stvarno šesti igrač. Oni su nad njima i zajedno sa njima, pogotovo što oni sve vreme pevaju, deru se, bodre. I to je jedan izvanredan ambijent. Strani timovi ne vole da igraju u Pioniri, jer se upravo plaše tog navijanja.
Tako da vi to apsolutno možete da poremetite i sa tim brojem ljudi koji modeli, čiji modelima ćete poremetiti i taj zvuk i huk. A da ne govorim koliko je opasnost u slučaju neke nesreće, na primjer nekog požara ili bilo čega. Mi smo projektovali Pionir po takvim normama da se on prazni za 5 minuta. Morali smo tako. Znači, svi naši izlazi su dimenzionisani da Pionir bude brzo ispražnjen, da 5000 gledalaca izađe za 5 minuta. I tako zato ima po podružnim stranama po 4 izlaza za svake strane i po bočnim stranama imamo po 2. Znači ima ukupno 10 izlaza. Oni ne mogu da se proširuju, jer ako bi se to proširivalo, poremetila bi se konstrukcija, morala bi da se ruši betonska konstrukcija, a ona je vrlo senzibilna. Ona je, ceo Pionir je sklopljen od betonskih montažnih elemenata. On je 95% napravljen na zemlji, podignut i onda zabetoniran, zamonolitiziran. Tako da je to jedna monolitizirana struktura koja radi. Ako vi to počnete da lomite, razbijate, vi ćete da je poremetite i da ugrozite konstrukciju. Prema tome, to ne sme da se dira. I to moraju oni da znaju. Ja sam još pre godinu i po dana razgovarao s tim direktorom Tašmajdana, ali izgleda uzalud. Niko nas nije pitao ništa. Drugo, velika je sramota što bilo koji arhitekta koji je ako bilo šta crto po našim crtežima, to je sramota. On se ogrešio, moralni kodeks je prekršio. On je prekršio etičke norme profesije. I sram ga bilo ako su to uradili. Mi nismo imali prilike da vidimo nikakav projekat i nemamo ništa protiv da oni dole rade šta god hoće, da naprave bolje WC, bolje slačionice, bolji parket i šta god hoće. Ali u galerije i u sedišta ne smeju da diraju. U našu konstrukciju ne smeju da diraju. I koliko bi se povećao broj? Oni razmišljaju o nekih novih 3000 sedišta. Što a koliko bi realno moglo? Ali da se... Ne može ništa. U galerije ne može ništa. A u teleskopski? A u dole mogu teleskopski, gde god ima mesta mogu da pravi. Aha. Što god ima, koliko god ima, koliko god može, to treba da napravi. I to su oni već uradili. Pionir je nakrcan maksimalno. Je nakrcan. Da. E sad? Da, sad bi prešao i na Beograd na vodi. Već smo ga nekako ovde putom intervju spomenuli. Pa da li je Beograd na vodi predstavio problem što se gradi na muljevitom zemlje, što uopšte taj prostor koji je u kome se radi Beograd na vodi se zove Bara Venecija, ili predstavlja problem to što generalno stilski odudara od ostatka Beograda i zaklanja pogled? Beograd na vodi je posebna priča i to je jedna više slojna, više struka greša. I tamo će se gradi metro. Tu će da prođe metro. Da, da. To je prvo, Beograd na vodi je jedna urbanistička greška, jedna arhitektonska greška, jedna ekonomska greška, geološka greška, saobraćajna greška, sociološka, društveno-sociološka greška. Sve greška do greške. U raznim slojima mogu 5 dana da vam pričam o Beogradu na vodi. Beograd na vodi je zamišljen potpuno neverovatno. To je prvo promenjen generalni urbanistički plan, koji je na tom mestu predviđao kulturni centar Beograda na obe obale Save, i leva i desna obala Save, trebalo bude taj kulturni centar Beograda. Šta to znači? Da tu budu univerziteti, biblioteke, koncertne sale, amfiteatri. Kada jednom Beograd bude imao novac da to izgradi? Ali svi generalni planovi od 1950. znači onaj prvi koga smo pomenuli posle rata, svi su oni čuvali taj deo priobalja u desnu obali Save, taj prirodni amfiteatar, čuvali su za taj kulturni centar. Onda su došli ovi koji su dobili vlast u Beogradu i smatrali da su osvajanjem izbora, na izborima vlast mogu da radi šta god hoće. I oni su 2013. krenuli sa nekim krovnim ugovorom sa Arapskim Emiratima, a 14. krenuli u realizaciju nečega što je potpuno nemoguća misija. Oni hoće da izgrade 2 miliona kvadrata,
u jedan prostor od 110 hektara, to tu ne može da stane. Ne može fizički da stane. Za 2 miliona kvadrata treba 40.000 parking mesta. Saobraćaj je tu nerešiv. A da ne govorimo o problemima koji imaju sa kanalizacijom, i voda je problem, morao bi novi pogon u Makišu, morali bi neke energane na gas, jer tu nema ni dovoljno struje, sve je problematično. Beograd na vodi je apsolutno ima 22 sve pumpe. Problematično. Ima 22 pumpe koje ispumpavaju vodu. Ima 32 pumpe, mi 32. Kažu. Kažu mi da ima 32, ja ne idem tamo, pa nisam brojao. Meni je mrsko da odem na to mesto. A ovaj, naravno da oni, ako to sve vreme pumpaju, oni će doveka to pumpati, koliko to košta, koliko će uopšte koštati izdržavanje ovaj, uopšte tih objekata. Da ne govorimo o toj kuli koju planiraju, ja mislim da je oni neće nikad napraviti. Jer kula kod nas u Beogradu je nemoguća misija, prosto uzmi, samo da kažemo održavanje, ništa drugo. Da kažemo problem gašenja požara, da kažemo problem prepumpavanja vode, da kažemo problem kako se na 50 spratova rešava i kanalizacija i sve ostalo. Mislim, to su neki problemi koji u našim uslovima gde mi ignorišemo održavanje, ovaj, apsolutno je nemoguća misija. Tako da, baš bih volio da vidim u kakoj fazi je ovaj, taj projekat. Koliko ja znam, oni su smandrljali neki idejni projekat, dosta neusaglašen. Sad se muče s nekim izvođačkim projektom koji ovaj, treba da rade i nekoliko firmi. Tako da se imam utisak da su se debelo zaglavili sa tim projektom. Čim je trebalo kao da se, bilo je obećanja da će 2016. da bude cela izgrađena i useljena, pa onda je pomereno na 18. Mi smo sad 2020. To nije ni projekat završen. Tako da, sa tim Beogradom vodi tek će biti muke. Beograd će tek ući u probleme zbog svog nacionalno važnog projekta koji se zove Beograd na vodi. Ja bih prešao na ove jedne političke teme, a to je samoodbrana. Pa vi ste jedan od članova samoodbrane. Pa da li će samoodbrana prerasti jednog dana u političku stranku ili će to više ostati kao neka grupa intelektualaca koji upućuju na neke probleme u društvu? Pa ja političke teme ne volim mnogo. Ja više volim ove moje teme koje se tiču mog poziva. Ali samoodbrana jeste jedan skup istomišljenika. Skupila se jedna grupa ljudi koji su međusobni poštovaoci i koji jednostavno vide da smo izgubili više smisao. Što kaže, ovo više zaista nema smisla. Ovo ovako nema smisla. I shvatili smo tu potrebu za smislom, ako možemo nekako svojim znanjem u pojedinim i različitim strukama, svojim iskustvom, ako možemo da nekako motivišemo mlade ljude da dođu do tog smisla, da uzmu stvari u svoje ruke i da osmisle kako da se iz ove situacije u kojoj danas živimo izađe. Tako da, ovaj, hoćemo, ukazivat ćemo naravno na probleme, pratimo naravno društvenu političku situaciju, vrlo smo odgovorni što se toga tiče i svesni ovaj, da se u to upuštamo. Ovaj, i imam utisak, s obzirom da to je jedna energija dobrih ljudi, to je zapravo energija dobrih ljudi, da ćemo s tim uspeti da nekako prodrmamo ljude, naročito mlade. E, sad, poslednje dva pitanja će stvari budu mladima. Ovo je, generalno, na našem kanalu je tradicija da dva pitanja postavimo mladima. Prvo jedno pitanje jeste da, zašto su generalno mladi? Vi ste sad pričali da zainteresujete mlade, ali vidimo da su mladi generalno nezainteresovani za bilo kakva dešavanja u zemlji. Bilo politička, bilo neka druga. Pa zbog čega je to? To je najbolje da vam mladi kažu, ne ja od 80 godina da vam kažem, da vam odgovorim na pitanje zašto se mladi ne uključuju. Mladi su nekako malodušni, postali malodušni i kao da odustaju, kao da su rešili da dignu ruke. E sad kad kažemo mladi,
vi imate mlade i mlade, na koga u stvari treba računati. Vi imate mlade koji su sad na fakultetu, studiraju, znači to su one 90. godine. Imate mlade koji su 80. godina, koji su znači danas nekih 30. svojih. Međutim, ide jedno istraživanje koje kaže 63% mladih do 30 godina, znači to je to godište 80-ih o kome pričamo, ne zna da pliva. Šta to znači? Znači, nikad nisu videli more, nikad nisu bili na moru, a to znači dalje da nikad nisu izašli iz Srbije. Znači, niti su bili u Hrvatskoj, niti su bili u Grčkoj, niti su bili u Turskoj, čim ne znaju da plivaju. Da su bili, naučili bi za dva dana da plivaju. Prema tome, to je jedna poražavajuća činjenica. Znači, 63% mladih ljudi do 30 godina ne zna da pliva. To je po meni stravičan podatak. Onda imate ovu, znači tu je ksenofobija i sve ostalo, lako se manipuliše sa ljudima koji nisu videli ništa šta je i kako žive ljudi neki drugi van ovih granica Srbije. Onda imate mlade te koji su nekih 70-ih, koji su malo zakačili i ono što smo nekad imali, i onu našu divnu, veliku, primorsku zemlju u kojoj smo živjeli, i koji se sećaju i pamte malo kako smo tada živjeli i kako sada živimo. I ja najviše računam na tu generaciju. Da te generacije koje su oko 40 godina plus minus, one su zanimljive. I na njima, na toj generaciji da se ozbiljno uhvate u koštac ako hoće, da se uhvate u koštac, uđu u politiku i u društveno-politički sferu i da uzmu ako mogu da se uključe dušom i srcem u to. Međutim, mi vidimo da mladi generalno svih ovih generacija pre svega misle kako da odu odavde, znači odustaju i dižu ruke i to je najveća nesreća, ja mislim, Srbije. Ili ulaze u stranku. Jedna varijanta je da se uđe u stranku i to rade, naravno, jer idu linijem manjeg otpora, progutaju žabu i upišu se u stranku. Da. Eto, poslednje pitanje, sa ovim bi završili, šta bi preporučili mladima za čitanje? Mladi imaju mnogo toga, samo za čitanje, ali malo čitaju. Treba da čitaju knjige, a manje da gledaju telefon. To je nešto što im ja od srca savetujem. Ne mogu da izađem na kraj ni s mojim unucima, tako da sam slab za davanje saveta. Pa mislim da svako, a pogotovo mladi ljudi, prvo treba da pročitaju po meni Seobe Crnjanskog. A od nekih stranih pisaca preporučio bi jedno koje je meni vrlo drag, a to je John Kuci, koji je u stvari južnoafrički pisac, i naročito njegovu knjigu Disgrace, to je sramota. To je divna jedna knjiga koju zaista preporučujem mladima. Od ovih pisaca, mi imamo jako puno dobrih pisaca danas, tako da mogu da im preporučim dve izdavačke kuće, ovo što radi Laguna i ovo što radi Arhipelag. Arhipelag ima recimo dva divna pisa, jedno je Jelena Lengold, da pročitaju na primjer njenog U3 kod Kandinskog, a ovamo Mihajla Pantića da pročitaju na primjer Hodanje po oblacima ili na primjer I to je ljubav. To su dva pisa koji izvanredno pišu priče, što je, ja mislim, najteža književna kategorija. A od nekih najnovijih knjiga, pa, na primjer, preporučio bi im adresu Dragana Velikića, koja baš upravo govori o ovim našim temama što smo sve vrijeme pričali. Ona je u stvari jedna odbrana Beograda. Tako da predlažem adresu. Da, sa vama bismo završili. Hvala gospodine Bakiću što ste došli na naš kanal. Očekujem vas opet ovde. Hvala Dimitrije tebi. Dragi gledaci, gledajte još jednu emisiju Glasa mladih. Hvala vam, pažnje, doviđenja.